Obrazlažući svoj stav oko povlačenja tužbe protiv Marka Miloševića, ministar Velimir Ilić nije bio zadovoljan pitanjima novinarke televizije B92, pa joj je, kako tvrdi ova televizija, prišao Ilićev savjetnik za medije Petar Lalović i uputio joj niz uvredljivih reči i poslao poruku generalnom direktoru ove kuće Veranu Matiću da će ga ubiti. Na nešto kasnije održane konferenciji za novinare, Lazović je negirao da je pretio, rekavši da je Matića samo opsovao. U polemiku se na konferenciji za novinare uključio i ministar Ilić, koji je ocenio da su novinari kuće B92 bolesni, da su za psihijatrijsku kliniku i da treba da se leče kolektivno. Vama treba tretman na Kopaoniku, napravit ćemo jedan centar za vas da vas zbrinemo. To vam ja obećavam, evo pomoći ću vam vašeg velikog stručnjaka Verana Matića da dovedete da ljudi gledaju idiote u Srbiji, rekao je ministar u vladi Republike Srbije Velimir Ilić.